Bog, teo me ko neki... Sam što zaboravio, znači ide na glavu. Ide na leđa. Eto, brate, to je to live na YouTube-u. To je to, brate moj. Samo da, da namestim ovaj gnoma. Ja gledam da nisam šta tuca, ako gledaš vidio sam šta zaboravio, brate. Šta ide ono sve od Heirloomsa, brate, znaš te? Čekaj, sad ću da uđem ovaj, pa ću da postavim sebi Heirloomse, pa ćeš da vidiš kako treba da izgleda. Ajde, brate. Evo, pet skoro ko ja, bog te. Nema, Lucky Gnome. Zauzeto ime. Lucky Rogue isto, ovo, kako da mu dam ime? Stavi nešto YouTube. Kako? Ček, sad će da mi padne na pamet neko dobro ime. Ja ubijam ove mobove što dolaze okolo buh. Evo ga, Scourge Rogue. Ispod Scourgera. To je to. Eto me, ulazim. Ajde, brat. A sporo on ubija, brate moj. I sa Heirloomsima sporo ubija. Ček, sad ću da vidimo. Mesar. Robbing banks. Evo, brate moj, ko me sad zove? Ne mogu sada pričam. Ja nisam ni plašt uzeo ni ništa. Ala. Alat.